Ti okačiš svoju četvorku, sutra 30.000 evra na oglas. Da, da. Brate, ako ti se ne sviđa, samo skrolaš dalje, prokomentariši u sebi video u budalu. Ja uđem, brate, s vremena na polovna automobila na Porsche, pa mi se ne sviđaju cene, brate, ali jebi ga, šta da radim. Ćao ljudi, vi gledate Diesel podcast, a moj današnji gost u subotu, pošto jel te, subota, udarni termin, izbacili smo đomlu, moj drugar, prijatelj, Vlada Minić. Dobro mi došao, brate. Bolje te našao. Evo ovako, ja malo da vas uvedem u priču, da vas upoznam, ko je ovaj čovek, to jest, deo, ko je porodica ovaj čovek deo? Znači, to je porodica Minić koja je krenula, mislim krenula, sad ja krećem antologiju, ajde, nema veze, prekinut ćeš me. Čale je inače pravio 90-ih godina za trkače delove od polijestera, dva sina, mentola. Da. Stariji i mlađi, ovo je mlađi, starijeg možda budemo, možda budem doveo ovde da sednemo, ako da ti si bude, zanimljivi. Da, ako bude ostalo nešto da se kaže. To, to. I onda sada sve ovo što ja pljujem jeste Vagena, najveći Vagenovac. Da, da. Aj kreni, brate. Pa, brate, odakle početi? Pa od Čaleta. Kreni ti od Čaleta pa ćemo onda. Čale, Burazer, ti. Da. Pa, Čale, ono, 80-ih, kupio prvog Juga. Dobro. I sad to je ovo, ono, vozili su se, međutim, posle nekog vremena počeli su Švabe tamo da budže kečeve, ovo, ono, oni su često išli, kako su tad ljudi kod nas, ono, peglali Italija, Nemačka. I sad njima više nije bilo zanimljivo, ono, da voze obična kola i ajde kao mi nešto da napravimo. I onda su tu bile neke prepravke, kupovali su za golfove kečeve, neke kitove, nešto su pakovali na Juga, kratili ovo, ono. Onda su u nekom trenutku oni kum došli na ideju, to sam ti donao slike pa ćeš ubaciti. Došli na ideju da naprave nešto, neki kit za Juga i teli su nešto da bude slično kao Lancia Delta Integrale, M3-ka ili nešto onim, to, sa proširenim krilima, da, neki duboki branik, tad Jugo još nije bilo, ono, GVX in i to dolazi tek kasnije, ovo su 80 i 80 neka godina. I onda su oni napravili neku skicu, imam čak i tu skicu, kako je to trebalo da izgleda. I ništa, otišli lokalno, to je kod tebe gore u kraju, na Ceraku. Dobro. Imali neku garažu, otišli lokalno u neku farbaru, kupili sav git koji je bio u toj farbari i udri krenuli na tom Čaletovom jugiću i napravili su onako, to je bilo u tom trenutku, kaže on, poprilično onako zanimljivo i popularno. Ljudi su kupovali, preko kad su odlazili ljudima je to bilo zanimljivo, on je imao, znači kit se sastoji, imao si prednja i zadnja široka krila. Prednje su bila komplet od polijestera, pozadi se auto seko pa se nabacivao taj polijester. Imao si neke pragove kao sajtne, napred četiri kockasta fara, to je neka prepravljena maska od Golfa Keca. Dobro. Duboki branik napred Golf Kec, duboki branik pozadi, štopaljke od Golfa Keca, onaj široki štop. I usis na haubi Fiat Ritmo. 80-te. 80 i neka. Da, imam čak i članak, imam neki skenerana dva članka, mislim da je Politika ili tako nešto, gde je izašao taj Čalet u Jugo, tu su oni nešto slagali malo koliko taj auto ima konja i to. Ono, ali, 300 konja da, ide 400. Da, 200 konja ide 500 najbrži, ali u principu, to je to. Bitar je bio izgled. Da, bitna je bila da. Pojava. Pa bitno je ono u to vreme, kao što su svi pravili Rigier kod Volkswagena, ne znam ja, šta je tu još bilo, kod Opela, kod... Taj je polijester bio popularan. Pa to je bila, ja mislim, u tom trenutku jedina ono aftermarket mogućnost, znaš, da se nešto napravi. Mislim, i kod nas u Čale, tako smo ja i Burazer se zarazili, ono, kao klinci, trke jebi ga. Čale, ljudi su znali da on radi s tim polijesterom i onda, kad neko nešto polupa na trci, ko Čaleta, razumeš, i onda, pa da. I onda pravi krpi ovo ono, ili donesu neki branik od negde da on skine kalup pa da mogu da vrate, razumeš? I tako je ono, pravio Ćale sve i svašta, sećam se ono, ja kao klinac, znaš, dolazili su, znaš, koji ljudi u garažu, znaš ti kao klinac, sediš nešto, igraš se s nekim autićima, Ćale tu nešto radi i ne znam, ono, svrati gru. Dođe. Oh,
kruv. Da, Ila je dolazio, znam nešto, kod Ćaleta isto da mu pravi. Znaš, kao jebote, Ila je, znaš, kao Ćale mi je poznat, kao vidi ko je došao u garažu, znaš. I onda je tako bilo, jevi ga i po tim trkama, ono, u boksevima, ovo, ono, svi su ga znali i tako smo se mi s tim zarazili i tako je to krenulo, jevi ga. I onda, mislim, ja znam kako sam ja, prvo sam upoznao Darka. Blind Man Forum, ovo, ono. Aha. To je pre 15-16 godina, pa tako, najzakucaniji da. Golf koji si mogao da vidiš u Beogradu, Darkov golf. Da, je, pa verovatno, da, on je... Kockasti far Porsche Felne. Da, kockasti far je bio posle. Prvo je bio, mi smo taj auto uzeli od... Darko je prvo vozio Juga, pa je onda, ajde kao nešto drugo, bilo je u bio optice neki Polo GT, ovo ono, međutim, Čaleto drugar Vlada GT, kao prodaje njegovu dvojku, njegova dvojka je bila, znaš, ono, nama pojam. I kao, ajde da kupimo taj auto i uzemo taj auto. On je prvo imao od džete napred farove. Dobro. Pa je onda to zamenjeno sa dva obična okrugla. Pa je onda posle nabavljen Rally Front, to što ti je, znaš, Rally Front, Porsche C2 točkovi, zakucan u patosu, poliran točak. Tad je bilo polirano samo naličije, jer nismo znali kako da ispoliramo ovo unutra. Pa i dan danas je teško. Pa pakao je, posle smo polirali sve, to je bilo otpadanje prstiju, ono, mislim, ne moram ništa... Ja se nikad ne bih pustio. Da. Ne moram nema da ti objašnjavam kako to izgleda, ovaj. Tako da. I sad ja vam da kažem ovako to iz moje perspektive. Znači, u vreme kada se Jugo se spuštao sečenjem opruga ili grejanjem opruga, kamionskim da. Gibnjem, što sam ja radio. Pa svi smo radili. I onda vidiš jednog ozbiljno zakucanog golfa. Da, jeste, to je bilo... Perfektan, zakucan. Bile su givinde odmah, nije To je, mislim da je Darko kupio čak amortizere pre nego što je kupio auto. Jer je znao ono u fazonu... Biće dvojka. Biće dvojka, da, 99,9%. Mislim da smo prvo nabavili neke, ono, naravno KV polovne, 30 godina, ali kao, to je to. Mislim, na toj visini amortizer nije baš nešto bio ni potreban, ono... Mogla je šipka da radi, bukvalno, da. Ali, spomenuo da imaš neku sliku u golfa iz tog vremena? Imam sve, ono... Dobro, ubacit ćemo sliku golfa i da imate na umu da je to bilo pre 15-16 godina, pa, da je ja to... Ja mislim pre 16 godina da je kupljen taj auto. Da je to, da. To je tada bilo baš retkost. Pa jeste, taj golf, ja sam da se ja nešto kao ne palim, znaš, kao, ali jeste, znam da je, mi smo posle desetak godina upoznali Nenada iz, ne znam da li ti njega znaš, iz klub golf Francuska. On je naš čovek koji je rođen u Parizu ili živi u Parizu, nisam 100% siguran, tamo je ceo život. I zna golfa, razumeš, zna preko, kad je dolazio ovde u BG kod rođaka i to, kod ove ekipe iz Vinče, Veljko, tako se mi znamo, on je viđao taj auto po gradu i bio je on burazir u njegovom, rekao kao, nađi čoveka čije auto, razumeš, kao, kakav, znaš, golf. Kakav golf u Srbiji, ono, znaš. I to je, tad je još u golf bio i relativno mlad auto, bre. Pa jebi ga, ono, koja je to 2005-a, pa dobro, nije baš mlada, ali ono... Pa nije ni 30 godina stara. Pa nije, da, jebi ga, 15-a godina, ono... Znaš, ono, sad kad pogledaš unazad, bliže ti je 2050-a nego 1990-a. Da. Strašno. Da, pa kao. Ali da, šta sam teo, zaboravio sam, kako smo mi uopšte prešli, došli do golfa, znaš, pošto je bio Ćale, vozio te jugiće, imao nešto gomilu tih jugića. Imao je tog crvenog poslednje kog je imao, on je nešto s kumom otišao Bunj Potok da prodaju kumov auto. Dobro. Međutim, u nekom trenutku naiđe neki lik i kao, koliko je crveni? I Ćale kao, nije na prodaju, te ga je fazno spakovao i to. I, znaš, kao, ma kao ne zanima me kao koja je cena i Ćale nešto na bezobrazno da ga, znaš, da ga odjavi. Nešto, da li 13,5 ili 14,5 hiljada maraka, tako je nešto bilo. To su neke 90-te. Ili kaže, može, znaš, ajmo idemo do mene, ja živim... Za Juga? Za Juga, da. Kao može, ja živim tu negde, idemo do mene, evo ti neke pare mu odmah dao, idemo do mene da ti ono dam ostatak, kao napravimo ugovor i to je to.
Čale, kao, ajde, okej, okay, seli u kola, krenuli, razumeš, za njim, on ih odveo negde, kaže, brate, sad kad nas, ono, niko ne nađe, znaš, ko će mi dati tolike pare za Juga. Međutim, čovek, fljas, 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 i Čale, tad je bio neki rentakar gde je sad Mečka na Novom Beogradu. Dobro. Čale ode tamo da vidi šta ima od kola i nađe, to je fazon, znači, 90-a dvojka je aktivan model u tom trenutku, nađe neku dvojku belu, 1.6 dizel, udarena nešto malo napred. Krilo, branik, hauba i Čale, fljas, mislim da je dodao još nešto malo love i kupi dvojku. Ma sjajno. I to je dvojka koju on ima i dan danas. To je dvojka koja je promenila više setova Felni nego ljudi automobila. Da, dobro, ona je više boje promenila, ona je bila bela, pa je bila crvena, jedna crvena, druga plava, jedna plava, druga plava, treća. Azeve je vozio, mislim, od uvek. Vozio je auto kako ga ja pamtim najviše iz mog detinjstva, to je crvena dvojka, duboki branik, napred dupli farovi sa onim obrvicama gore i dole. Dobro. I ATS kup. ATS kup? Da. A imao i Azeve? Azeve ima i dan danas, dobro, da, dobro, da, da. Dobro, nisam lute. Ne, to je okay, taj auto, okay. To je taj auto, da, i ta tabla je unutra bila iz trojke kockice. Znači, Čale ima belu, crvenu... Koju sad je plava, da. Sad je plava, dobro. Plava, da. Darko vozi, ono što bude crna... Pa to se vodi kao neka plava. To je neka plavo, ljubičasta crna, zavisi koji je ono doba dana, bukvalno. Dobro. Ali kao plava se, Royal Blue je boja. I onda nastupaš na scenu ti kao najmlađi, brat. Da. Ja sam... Ta smo se ti i ja upoznali sa... Kad si vozio Sivog Juga. Kog? Sa naranđastim? Sa naranđastim. Da, pošto sam ja vozio i onog Darkovog prvog dok se nije raspao to. Ne, sa naranđastim. Sa naranđastim, da. To je faktički moj prvi auto koji sam vozio kad sam imao dozvolu. Tu nisi imao 18 kad si ga pakovao? Nisam imao, da. Bio je spakovan kad sam napunio 18, a pakovao sam ga, kupio sam ga pre toga, tako da... Ajde malo ispričaj o Jugiću. Pa Jugo, ima mi tu sliku, bacit ćemo ga kako izgleda. Inače, ludilo Jugo. Ludilo. Pa bio je ono, bio je zanimljiv. Meni je taj auto, ja sam se s tim autom navozao onako baš fino. Mislim, lupo sam ga svakih mesec i po dana, ali fino smo se navozali. Ovaj. Ali lupo sam ga svakih mesec. Pa jesam, ono, prepalio sam se s njim milion puta, na svu sreću nikad nije bilo ono, ništa. Imao je roll bar čovjek, kao početnik imao je roll bar. Da, imao jedna kadica, roll bar, tabla iz dvojke, naravno. Ovaj, ono, satići, Lada specijal. I obrteljka koja radi ovo dok ne dođe do 3000, da. Ovako radi. Ovaj, onda ATS, Classic 7 i 8, 7 napred, 8 pozadi. 1.1 nešto kao malo... Buđen. Da, znaš, ono... Kao, samo je radio kako treba. Radio je odlično, plin naravno, jebi ga ja u tom trenutku srednja škola, razumeš. Sećam se, 33 dinara je bio, ono, litar plina. Natočim ga, odem do škole i vratim se nazad i to je to, dvogrli nešto, uštelovan, boš sačuvaj, ono, ali išao je dobro. Ovaj, ništa, dvogrli, ta kao uređena nešto glava, piti Boga šta je tu uređeno i dobijeno ili izgubljeno. 1353 menjač. Kratež. Tako je i to je u principu to patos. Mislim, sad kad pogledam i nije bio baš toliko patos, ali u tom trenutku za mene je bio patos. Pa vidi, Jugo je vizualno teško spustiti zbog sanki. Jes, zbog sanki, da. Zbog sanki. Ono to kad ga ti spustiš da to bude guma pod rub, tu se sanki je vuku po polu. Tako je. To je ono što je Cobe rekao, ali nije bio u pravu. To nisam ja pravio, te sanke što su bile tako, ali stvarno su bile baš dobre, ono, idealno su išle uz karter i nisu toliko kačele kao one koje su imale da se kupe fabričke, ali to nisam ja pravio, nego je to Čale kupio od nekih Slovenaca, 90 neke, to je bila neka slovenačka firma koja je to pravila i on kad je prodao auto, skinuo je to, nije teo da proda i onda sam ja to posle nasledio, tako da nisam ih ja pravio, ali jeste, te sanke su bile baš dobro. Znači da biste bili muškarčina kao ovaj gospodin ovde da vozite, da pakujete Juga pre 18. mora prvo omladino da jedete triker. Da ispoštujemo sponzore, brate. Ipak Muđomlo kupio F10, brate. Da, si lud. Sve od sponzora. Moram ja da napravim, brate, s njima neku priču. To je. I onda posle Juga i posle, ti ode u dvojke. Odu, pa i ono, jevi ga. Već je ono, već su kupljeni amortizeri, već su kupljeni točkovi.
već je sve bilo spremno, samo se tražila dvojka, ja sam tu dvojku, ja sam prodao Juga. I šteko pare, prodavao sve delove, šta god da sam imao, šteko i, i tražio dobru dvojku. Ja sam teo neku 16 ventila, međutim Ćale baš nije bio oduševljen, pošto sa Jugom sam se onako... Kitio si ga. A, onda je kao ajde nešto malo slabije, džabu, međutim pristane on da mi kupimo neki 16 ventila. Išli smo u Užice, Edition 1-a neku gledali, međutim auto je bio baš pakao i odustanemo. I ja dođem kući sav ono sjeban, naš išu Užic, propalo mi sve, to je bilo to, već sam ono imao viziju kako će taj auto da izgleda. A Šibi je išao s nama. Dobro. I on je stigao kući nešto pre nas i seo, vidio je da sam ja ono totalno puko. I seo je nešto na polovne automobile i ja dok sam stigao Gajbi stiže meni kao evo ti auto, ajde vidi. Fazom pola 12 uveče. I ja pošaljem čoveku poruku. Kao ako spavate, kad mogu jutro da vas zovem i čovjek me zove sa neke ono svadbe slave, razumeš, gruva neka zika u pozadini. Ja rekao, taka i taka stvar, Valjevo je, ja rekao, ja sam iz Beograda, ja bih krenuo sutra u 6, bukvalno, ono, da dođem da pogledam auto, on kao može, važi, ja sam budan od 7, pa vi kad dođete. I ništa, odemo ja Ćali Burazer, s tim što smo u Užice smo išli sa Šihkinom Hondom. Dobro. Rekao, brate, sad idemo sa Burazerovim autom. Da kad dođemo tamo, razumeš da mi ne prodaje čovjek priču, da vidi odmah da znamo o čemu pričamo i da, da, naš. Međutim, stvarno, kad smo došli, auto je bio bukvalno nov. Ovaj, dvojka, Moda Edition, za koju ja nisam ni znao da postoji. 1.8, onaj monopoint, 90 konja, ništa specijalno. I onda na njega stavljaš koje felne? RS. U srce u? U ljubičastu. No. Nije sivo, nije belo. Pa da, pod, možda bi pod uticajem Cobeta koji je već ono eksperimentisao s tim bojama. A i ja kad sam kupio taj auto, on je umjesto one crvene linije koje ima na, na preniku napred, ovaj lik je iz nekog razloga imao neku ljubičastu traku i zalepio tu ljubičastu traku na branik. Milka. Bukvalno Milka. I ja kad sam vidio tu traku i auto je neka tamno ljubičasta boja i kao, brate, ajde da kao ofarbamo... Ofarbam ufelno u ovu boju, da. I onda smo farbali, onda je pao i taj... Nisam imao čepove BBS neke krštene. Dobro. I kao, ajde da napravimo, da napravimo nešto da bude fora. I kao, ljubičasto, ajde napravimo Milka, kao. I onda su bili ti Milka čepovi, onda je to ostao zapamćen kao, kao Milka dvojka, ono, svi su je... Znam, kad smo išli te godine u Austriju s njom, da ljudi su se ono, kad su videli Milka, kao, a, dobra fora, raspometili se. Super izgled u golfu. Da, da, dobar je bio. I onda ovi, ovi ljudi odlaze u ludilo. Tad ste prešli na, na sledeći nivo, a to je ono, ekstremi. Što se mene tiče. Kuća, nova garaža. Da, pa kuća je pravljena zbog garaže, jebiga. Mislim, da budemo iskreni, trebala nam je garaža. A kuća je usput bila? A ono, kada već praviš garažu i znaš, ajde kao Ćale od uvijek teo da živi u kući, kao ajde daj nek bude i kuća pored garaža. Mislim, kuća i garaža su iste kvadrature, ono, tako. Ja sam onda pratio na Fejsu, oni su ozbiljno pedantni ljudi, znači šta god sada mi pričali ovako, onako, to je porodična ta neka OCD pedanterija, podno grejanje, ofarbana cela garaža u pod, one trkačke kockice. Epoksi, aha, i trkačke kockice. Trkačke kockice. I onda rasturaju sve golfove. Samo je Ćale vozio tog golfa. Samo je Ćale vozio golfa redovno. Da, Ćale je vozio, Ćale je ono sazidao, kuću smo sazidali s tom dvojkom. Ta dvojka šta je prenela ono građevinskog materijala, znači haos, sa sve ono spuštena na azevu. Trpaj, vrat. Samo gure. Ma da, sva sreća, ono, tvrdi amortizeri, pa ne legne ništa kad je natovariš, ono. Da, Ćale je vozio tu dvojku stalno, Darku je njegova dvojka već u tom trenutku bila kao drugi auto. A i ja sam vozio, u tom vremenu sam i ja vozio dvojku kao svaki dan, posla sam već, ja uz onu četvorku dizela, pa četvorku sad ovu što vozim Jubija. Ali, da, i onda je krenulo ludilo, ono, sa kupovinom automobila. Corrado. Dva Corrada, dva Keca, dvojka Rally.
još par nekih dvojki, četvorka, petica, GTI, Darko što vozi, Ćale sad poludeo kupio nekog Passata, Audija na karavana, pa pakuje nešto. Dobro, svako, da, svako ima svoje želje. Svako ima svoju bolest, da, da. Svako ima svoje želje. Šta se na tebe, sad da upoznamo, da bliže ljude, šta je sadašnje vreme? U sadašnjem vremenu ovi ljudi su prešli, što ja kažem, u fanatizam što se tiče sređivanja automobila. Nije im bilo dovoljno da bude to sve kako treba, da bude perfektan auto spolja, perfektni točkovi, lepa visina, kao novi unutra, kao novi ispod haube. Nahvali nas, brate. Šta? Nahvali nas, rekao. Pa jesu tako, brate. Dobro, nisu baš ono 100%, ali dobro. Ma de nisu, bre. Pa dobro, brate, moj auto je bio ceo posle farbanja 7,5 dana, brate. Ti auti su bili na ulicama godinama. Jesu, pa bili... najveći njihov problem je što su se uglavnom to bili ono, što bi rekli, everyday car. Ono. Znači, meni je auto 7 dana posle farbanja bio udaren u svoj začava vrata. Da, jebik. A vi ste bili celi, mislim, i imali ste i tu sreću i pedanterija ta vaša. Onda su prešli na drugi nivo i napravili su, mislim, to si ti pravio s drugarima. Da, to sam, mislim, ja tu ne mogu da preuzmem ono, toliki kredit na sebe. Šta se dešava u jednom trenutku, ja upisujem master na mašincu, motori sa unutrašnjim sagorevanjem i odlazim tamo misleći da ja sad Kidaš. Puno znam, da, i posle par dana skapiram da ne znam ništa. Znaš, bukvalno, i upoznajem tamo neke momke koji su mi ono sad najbolji drugari, jedan mi je kum, nisu mogli obojica, jebi ga. I krećemo, pošto smo tamo na faksu radili ispitivanje motora, ovo ono, kao ajde što ne bi ovo napravili, kad već imamo garažu, imamo gde, i to je neki projekat trenutno naš najveći koji traje već nekih 4-5 godina. Ajde da napravimo jedan probni sto da imamo kod nas u garaži i da možemo sami sebi da mapiramo kola kad budemo nešto pravili. Kad kažemo probni sto znači izvadite motor iz automobila, stavite ga na sto kao što ste gledali milion klipova na YouTube-u, kako to fabrike rade, tako ovaj ludi čovek to radi. Da, imam, posle imam ponosno neke slike pa ubacit ćemo i to kako izgleda ta elektromagnetna kočnica u stvari koja... Prvo je bilo, mislim, uvek je nama u planu bilo da se naprave dve i da ide ta hub varijanta da se skinu točkovi, da se ona nakači umjesto točkova, jer je to onako najfinije. Međutim, ajde da napravimo odmah dve pa da provalimo da smo se negdje ispalili u proračunu, ajde da napravimo jednu, da je testiramo, pa ćemo kad vidimo da je to dobro da napravimo i drugu. I tako smo ju radili, napravili smo jednu, ubacili smo Darkov motor je trebao da se mapira, njega smo napravili za njega nosač za taj probni sto, povezali sve to. Izmapirali taj motor, motor radi kako treba. Videli da je sve to kako treba i sad smo sklopili i drugu i trenutno smo u nekoj fazi da se napravi da sve to radi kako treba što se elektronike tiče samog upravljanja tim kočnicama. To je malo kompleksnija stvar, ali biće. Znači, nemaju valjke, nemaju dodatke sa strane, znači, podigneš auto, skineš točkove, nakačiš... Tako je, da. Mislim, kogod ono, sad ne razume o čemu pričam, samo ukuca hub dyno na YouTube-u i vidjet će o čemu se radi. Da, znači, praktično auto se podigne, skinu se točkovi, umjesto točkova se nakače ove dve kočnice, u slučaju da je prednja vuča, u slučaju da je 4x4, jevi ga, trebaju ti 4. Bože moj. Ne baviš se time, ne ti baviš, si to pravio za sebe. Ja sam ovo, mi smo ovo pravili za sebe. Eventualno ako neko nekad bude hteo, naravno ono, ne bežimo toga da se pravi, ali uglavnom je to bilo za nas, za našu neku zajebanciju da mi možemo ono sami sebi sve to. Zato što smo uvek to voleli da, ne znam, meni je nekako, nije mi trip da dam nekom pare da mi neko napravi auto, znaš. Nekako, meni iskreno mnogo zanimljivije samo to pravljanje nego posle vožnja. Mene kad spakujem auto, vozim ga mjesec dana, već me smori, ja bi da ga rasturim, da pravim nešto, razumeš, drugo. Zato verovatno i ta količina kupljenih kola sa nekom idejom kako će svaki da izgleda, znaš. A od toga će se desiti... Pa se, jevih, da, pitanje šta će se desiti, ali ono, stoje, svi su plaćeni, sva sreća, znaš, to su dvojke,
200, 300, 500 eura još dok su mogle da se kupe za te pare. Pa ono, nek stoje, pa jednog dana će se možda i napraviti. Sad, zašto ja hvalim, da kažem, celu ovu porodicu, jeste što, lupam, imate Vlad na Instagramu i u 3 ujutru iskače da je okačio story, vi kliknete da vidite šta radi čovek u garaži, pozadina ide neki džez, lagani. Pa nešto da što ne odvlači puno pažnje. To, na zidu 30 koturova sa žicom, sve različite boje i čovjek snima kako ovako izlači žicu i pakuje instalaciju i onda ide slika kako je spakovao 10 cm instalacije sa dva džekića. Pa ide slika kako je spakovao sve u onaj snake skin. A. Pa onda sve to ide u termobužir. To su neki detalji koje, da ga pitaš da radi za pare, to košta milion. Pa... Ali ne bi to verovatno radio za novac. Pa, za neki dobar novac verovatno i bi, ali ovako je ono, ne znam, meni je to i ono, pričali smo malo pre, meni je to neki izduvni ventil, ono, kad... Znaš, kad mi treba da se iskuliram, garaža, neka lagana zika u pozadini i ta instalacija mi je gotivna zato što čovjek tu mora da se skoncentriše, posveti tome, da malo razmišlja gde, šta, kako. I, da bude lepo, da bude ovako. Da bude lepo, da. Ja sam, na primjer, za Darkovu dvojku sam, mislim, 3 puta pravio instalaciju. Napravim jednom i to mi se to veče sviđa i kao to je top. I onda dođemo posle 5 dana i ja kao, brete, što sam ovo stavio ovde, baš je ono ciganija, ajmo sečemo, pravimo drugačije i... A kad kaže ciganija... A, znaš, ima neki detalj koji je, ne znam zašto u tom trenutku ti nije palo na pamet da to može drugačije, onda kad dođeš sledeći put, kad vidiš sve to onako nekako spakovano, sveže, da, onda si u fazonu, brate, zašto sam ovo stavio ovde kad je to moglo da se ne vidi, ide tamo dole, tako da, znaš. I onda ti shvatiš da, kad pogledaš to, što kažeš sam, 3 puta si radio, ti onda meni kažeš, ja te previše hvalim, a 3 puta si pravio instalaciju jer ti se ne sviđa detalj. A, brati, znaš zašto je meni to? Zato što ima to ljudi koji to mnogo ozbiljnije kod nas, ima ljudi i kod nas koji to isto jako dobro rade, znaš, i na ozbiljnijem su nivou, i onda ja nešto ne volim pretarano sebe da, to sam na faksu naučio, kad ti kažem, došao sam, mislio sam da sve znam, i onda sam u stvari skapirao koliko ne znam, tako da i trenutno verovatno i dalje jako puno ne znam, ono, mnogo više ne znam nego što znam i onda ne volim, znaš, sad kao ja sam, a znaš, pošto ima ljudi koji to dosta ozbiljnije rade, ali ovako... Ja ću ti kažem, ti si za 90% ovih što to rade tata. Pa dobro, hvala ako je... To je moje mišljenje. Ja se nadam da je tako. Znači, video sam brdo tih tuniranih automobila, jako često to izgleda pakovano sekirom i izolvirkom. I to ide, to radi, to čak nije ni bitna bio, niti izgled, niti bilo šta, ono, žica ide preko motora dovde. Dobro, da, nagledao sam se i ja tih stvari, ima svega i svačega. Video si osigurač, brate, da prave osigurače, brate. Naprave od čega stignu, naprave osigurač ljudi. Ali dobro, u Srbiji smo. A da, a dobro, ne, ono, mislim da to ne bi smelo da bude opravdanje. Mada, znaš šta je problem? Problem je kad neko nekom nešto pakuje, ako dođemo do toga da to treba da se plati u Srbiji, onda to malo problem, znaš, tako da... To što ti kažeš, za koliko bi ja to para radio nekom drugom... Evo ja ću ponudim milion dinara. Milion dinara spakovaće vam automobil. Da je, ali... Jel dobro, jel dobra cena? Dobra je cena, dobra je cena. E, dobro, okej. Da. Dobro sam ponudio. Da. Ti si čovjek koji, kad kažu, ona, vidite ga ovakvog, rekli bi ostario čovjek od golfova dvojki. Da, da. Ja znam da si ti uključio i devojku u projekat. Da, da, pa... Misli sada ženu? Ženu, da, da, nekada devojku. Pa, na šta... Njoj je u početku to bilo zanimljivo, sad dobro. Kad se spomene garaža, vadi pušku, da, bukvalno, ali da, bilo je momenata kada je i njoj to bilo još u startu, ono, kao zanimljivo šta se tu radi, pa sam uspeo par puta i da je prevarim, ono,
da polira točkove, da šmirgla točkove, šmirglala RS. O, brate. Tako da vidi, sad imamo podelu, pola seta je njeno, pola seta je moje. Pošto je ona šmirgla dva točka, ja sam šmirgao dva točka. Tako da je, odlična podela. Tako je, pola seta je njeno. Ali mislim da je posle šmirglanja tih RS-a i poliranja iskapirala da to baš i nije za nju. Ali imam podršku i dalje, idi brate u 3 ujutru u garažu, razvlači žice, nema problema, samo nemoj mene da smaraš da jedem s tobom. To ostaje mi na miru. Ostaje mi na miru. Što bi se kucalo u GTA, le ave me alone. Da, bukvalno. Ali, bilo je, moram da je pohvalim, bilo je tih trenutaka kad je još bila mlada i naivna i kad je htela, da. Kad ti je verovala da je to sve zanimljivo. Da, da je to sve zanimljivo, da. To je baš zabavno. Ali vidi, ti, na primjer, točkovi su njoj, ja vidim da su njoj oni dragi dan danas, znaš. I čak i u fazonu ponekad kao, što ne spakuješ onaj auto i staviš one točkove, kao baš je bio taj auto dobar, znaš. Tako da mislim da je osetila i ona malo čari toga, kad nešto sam napraviš. Da je to lepše. Pa da. Evo sad ja kažem još jedan fun fact, porodice Minić. Darko ima koliko se to, felni? Na dvojici? Za dvojku. Ne znam. Ja znam koliko sam ja sređivo. Jedno, da. Četiri. Da, ima i više, da, ali sve su tu. Četiri od pet. Da. Četiri od pet. Pa ne znam šta si, farbo si RC. To je, mislim, prvo što si farbao. RC, AZV? AZV, Super Turismo. Da. Ali da vam kažem nešto, te felne... Sad ove kompromotiv. Čekaj, ti te felne čak i ne završe na autu. Da, Super Turismo si je vozio samo Darija. Ja ih ofarbam, oni ih preuzmu i onda ih poređuju na tavan. Da, pa jest. Vidi, te Super Turismo sam ja kupio od svoje prve plate kad sam počeo da radim. Sećam se da je nije prošlo ni mesec dana kako sam radio, legla je prva plata i ja na poslu, nismo imali nešto u tom trenutku šta da radimo. I naravno kupujem, prodajem, jel te, opa, Super Turismo 5x100, neka smešna cifra, 120 eura, razumeš, daj. Tako da, ali su, da, ti točkovi su ofarbani, sređeni, ja nemam pojma zašto je njih, šta je on s njima hteo. I onda su završile kod Darija, da. Dario ih je nešto malo vozio. Zar su njegovi kačeli, pa je on stavio Super Turizmu? Mi smo nešto trebali da idemo za Austriju i naravno, kao što uvek i bude, auto se pakuje uveče, ujutru se kreće. Nešto smo valjda umeđu vremenu skapirali da baš s tim neće moći, pa je onda, nam je negde pukla guma, pa se on vraća kod tebe, nešto te cimo da montiramo. Ultra lađera ili super lađera, put za Austriju, ofarbam Dariju, da li su ultra ili super, ubi me. Ultra. Ultre, ofarbam u ultre, montira ih na auto pred Austriju, pucavam guma na autoputu. Da, i to nismo ni izašli iz BG-a. Puca guma na autoputu. A ne, puca guma, ne, puca guma kod Vuka. Kod Vuka, a ovaj je ubio rubio, a ovaj je ubio rubove na... To se više, vidi, to su sad sve isprepletane godine, ja se više ni ne sjećam, toliko nam se tih sranja desilo kad smo išli za to u Austriju. Znam da je to sa Vukom. Vuku je pukla guma, pa je on vozio na Ćopavcu do Austrije. A znaš da neće sednu ni jedan ni drugi ovde? Pa vidi, neću da ih branim, ne znam što neće da dođu, ali znam da su sad, ne znam kad si ih zvao zadnji put, znam da su u haosu. Oni su uvek u haosu. Pa jesu, još sad je Dario posto Ćale, Vukis nešto juri tamo ovamo, tako da, da, njih treba, ne mogu ni ja da ih nahvatam da sednemo da popijemo piće, kamoli, ali verujem da doći će, budi strpljiv. Čuli ste. Da. Kako se zove, i dolazi jer mu je felna kačila o auto, ovo mi je pukla guma, montirate Super Turismo i krećete za... Znači, to je bilo neko ludilo, šta je bilo, subota, nedelja? Neka subota, nedelja, još ja mislim da je možda bio i neki praznik, znam da ništa živo nije radilo i da smo ih mi čekali na nekoj pumpi na izlasku iz Beograda, a oni su se vratili sa nekim autom do tebe da montiraju gume na te Super Turizme. Bila je akcija, čini mi se, to je bilo nešto bilo rano ujutru, brate. Pa, rano ujutru sa Darijom teško da će da bude, pošto uglavnom je s njim dogovor uvek kao je krećemo u 8,
ti ga zoveš u 10, ono, pošto ga već... Ja nešto u glavi imam da je bilo rano. Vidimo, a eventualno je možda bilo 10, ono, ali možda je bilo, možda se taj put probudio ranije, pošto je, ono, s njim je... Pakovanje guma, montiranje super turizmu, ali vidi, vi ste ispoštovali tu Austriju svaki put. Jesmo, da, to je, prvi put smo išli 2010. Ja sam neku godinu i preskočio, ali... Vuk, Dario, Rista, Darko, mislim da su njih četvorica, ako sad nekako svaku mislim. Svaku godinu ko se ktaš. Od tad, od 2010, samo prošlu, jer bili su spakovani automobili za prošlu, ali zbog jebiga cele ove situacije je to otkazano i nisu išli, ali od 2010. su oni išli svaku godinu, da. Aj sad pričamo malo o projektima. Našim trenutnim? Da. Pa ima to što sam ti rekao kao najveći projekat je ta kočnica. Automobili, bre, brate. Automobili, Corrado moj R32. Dobro. Darkova dvojka kao večiti projekat, ali ona je manje više gotova, još neke sitnice po interijeru, ali to je u principu to. Ima Kec, je trenutno neki u garaži, to će biti... Da li neki ABF, da li neki 1.8 na neke leptire, 8 ventila, da li ne znam, vidjet ćemo. Razmišljate. Razmišljamo, da imamo tora po garaži pa ćemo vidjeti šta će da završi u njemu. Tvoj Golf? Moja dvojka moja trenutno stoji sa strane, čekane, imam sve delove, auto treba da se ofarba i da se spakuje, ali sve što je bilo nekad na tom autu je i dalje tu. Moj trenutno daily je isto neki večiti projekat, pošto auto se trenutno raspadam, pa bi morao malo i njemu pažnje da posvetim. To je četvorka GT 25 godina edition. Ima Ćale, to što sam ti rekao, trenutno pakuje neki A4, ja mislim da je to B4. Nemam pojma. Ne razumem se u Audi, izvinjavam se. Mislim da je B4, nisam 100% siguran. To on sebi a nešto... A Caravella? Da. To je nešto, mislim, to je Darko kupio zbog nekih delova, pa se onda Ćale zaljubio dok je auto stavio ispred garaže. Pa je onda kupio još jednog, pošto je u tom Duno motor, pa je onda od dva pakova, mislim, haos. Ali okej, okay, ono, istripovo se da... Ali vi niste prestali nikada da budete sektaši, vrati. Ne, pa nemam pojma, da ono, to nas valjda, nemam pojma, to nas vozi, jebi ga. To ne, radi, to pa radi. Da, mislim, meni je tu Ćale najfascinantnije, zato što on, čovek ima već 60 plus godina, znaš, i toga pali već 40 godina, ono, i... A isto i meni kažu, znaš, ono, pustit će te. Pa ja ne vidim da će me pustiti. Pa ja ne vidim. Da, apsolutno ne vidim. Evo ja danas gledam, stigo mi je turbo i imam turbinu koja je nova za 306 i ja danas gledam na internetu veću. Pa da, jeste, to je... Uhvatim sebe da sam otišao na web sajt da gledam veću i da gledam krive, da li ću dobiti raniji i kasniji spul i da računam, reko, brate, možda bi bilo ovo... To ja mislim da nema kraja. Nema, ali ti imaš sreću, ti imaš... Dva projekta. Da. Problem je kad kad se čovjek, ja bi sad pakovao, kupio sam nekog keca, pakovao bi nekog keca kao Berg Coup, znaš, u tom fazonu. On ima rubove. Da, kao za track day, eventualno. Mislim, sad ti kao treba da, znaš, nemam mi uopšte toliko love, brate, da ja sad spakujem 15 automobila koji će da mi stoje, koji ono, ne, ali, ne, kažem ti, mene mnogo više pali samo to pakovanje nego posle. Gotivim ja i da se vozim i da uživam u tome što sam napravio, ali sam taj proces pakovanja i mi je, ono, ne znam, to me... Dobro, nabrojio si samo jedno 16 automobila koji su trenutni projekti. Pa da. Ima tu još nekih sa strane, ali to je sve, ima rally taj koji je ono najvredniji auto, da kažeš, koji imamo, koji stoji bačen ono iza garaže. Mislim, ima sve... Najvredniji auto koji stoji bačen iza garaže. Pa bukvalno, ono, mislim, ima sve od delova, ali treba da se ofarba i da se spakuje, razumeš, ali je sve za njega i je tu. Ima točkove, ima sve, branike, front, enterijer. Znači sve ono što je bitno je tu. Sve što je bitno i što je skupo je tu, samo znači treba, okej, treba love naravno i da se auto ofarba i da svi ti delovi srede na način na koji
ja smatram da auto treba da se sredi, znači trap mora da se ispeskira, da se plastificira. Da se šrafovi cinkuju. Šrafovi moraju se cinkuju, mora, znaš, sve to. Ako ga praviš, pravi ga, znaš, ne možemo preskačeš, ono, ali okej, treba još tu dosta love, ali manje više za svaki taj projekat delovi su tu. Znači spremno je, samo treba... Treba vremena i treba naravno i love. Da, treba financija, brate. Ja sam stavio kao ne, ja sam računao, to je jedini projekat koji sam, jedina stavka koju sam računao jeste pakovanje ovog poslednjeg motora na 306. Računao sam svaku stavku, čak i gorivo, da idem po neki deo. Aha, da, ja imam tu istu bolest, ono sve imam zapisano. Znaš koliko koštaju šelne, da imaš kvalitetne šelne, evo pod 306-icom, koliko su koštale šelne? Znači šelne za vodu i šelne za intercooler turbo. Pa verovatno si negde na dve glave, a? 220. Pa da. A nikad ne bi računao šelne. Pa nikad ne bi. Pa to je ono... stavka od 220 eura. Tako je, tako je. To je ono što je meni uvijek bilo fascinantno kad sam, još dok smo ono jogiće pakovali, pa odeš subotom na Buvanj potok, pa kao koliko para da ponesem, pa poneseš, ne znam, 10.000 dinara, i za svaki slučaj ako ne letim na neke felne, možda ovo ono, i kreneš nazad i kao ajmo da jedemo nešto, kao ali ja nemam više para, brate. Pa kao šta, koliko si ponao, pa kao ponao sam 10 soma, pa kao šta si kupio, ti izvadiš pet nekih kesica, ono, kupio si to što ti kaže šelme, neke gumice, neka creva, ništa nisi kupio, a brate, ja potrošio si, razumeš. I onda kad dođeš i baciš na sto, ono, nema kilo delova, razumeš, a ti si... Tako da jeste, ljudi to možda ne kapiraju, ono, koliko je to, pogotovo ako to hoćeš ozbiljno i sa nekim malo kvalitetnim delovima da pakuješ, to je onda... Pritom, danas je internet dostupan svima. Imaš dežurnih pljuvača na svakom ćošku. A dobro, jebi ga, nema ljudi što rade. I po dobro, ja kažem svaka čast svakom, ako na to trošiš vreme, brate, neka ti. I onda vidiš neki projekat, vidim, neko je pakovao automobil, neki za sebe, ovo, ono, ko zna koja situacija, čovjek okači auto na oglas. Ako mene pitaš za cenu ispod realne, jer ti da okačiš, da Darko okači svog Golfa na oglas, lupam, sada i kaže hitno, 6.000 eura. Znači, da, koliko će to, se ljudi da, naći ja da... Ja za te pare mogu da kupim peticu, šesticu, ja sam prodao bolji, isti takav, ali drugačiji, ali moj je bio bolji. I za 330 eura sam prodao, splinu. Pa, ne znam, ja sam ono, meni je jedan taj problem da ponekad ne mogu da izdržim, pa se upecam, pa, znaš, počnem da se svađam s ljudima, ono, na netu, ali mi... Ja sam uvek uvijek advokat što brani. Brate, meni nikad nije bilo jasno odakle ta potreba da komentarišeš nečiji oglas. Znaš, on, da, brate, da uđeš moje... u BMW grupu, evo reklama, BMW Obsessed Srbija, da uđeš u BMW grupu, pa da vidiš oglas i onda kreću, sad su popularne 60-ice za pljuvanje, jer okači čovek auto za 5.500 i onda vidiš dole, to ti vredi 3. Da, mislim... A onda okače E46, E36 okače, ili E30 koji je sasvim običan automobil, ako mene pitaš, običan automobil, stavi cenu 7.000 i svi kažu, vredi svaki dinar. E, ne vidi, znam. Ja to sad, ja još uvijek pokušavam ja da svarim se to. Znači, da shvatim kako tačno E39 vredi više od E60. Okej, okay, određeni primjerci od kršine, da. Ali kad vidiš, brate, da je dobar automobil, nemoj kaži da ne vredi, brate. Pa ne znam, evo, skoro je bilo za Vagene, je bilo Vlada iz Banje, ne znam da li ti njega znaš, znaš Vladu. Vlada je neko keca pakovo, onako baš fino spakovan auto, i okačio ga je na oglase, i onda je neko šerovo to na Facebooku, taj njegov oglas, okej, dečko traži dosta para, ali uzmi pa napravi sam ako ti je puno, mislim, znaš. Ako hoćeš da imaš to nešto što... Mislim, ne traži dosta para, to je realna cena, okej, možda Srbija, pa ali, mislim, i da nije realna cena, to je njegov auto i on je to stavio, šta, mislim, znaš... Da ti okačiš svoju četvorku sutra 30.000 evra na oglas. Da, da. Brate, ako ti se ne sviđa, samo skrolaš dalje, prokomentariši u sebi video u budalu i... Ja uđem, brate, s vremena polovne automobile na Porsche, pa mi se ne sviđaju cene, brate, ali jebi ga, šta da radim. A vozio bi Porsche? Uff, vozio bi Bubu. Samo tako. Vidi, znači, vozio bi je, guro bi je, ono, bukvalno. Ne mora da ima motor. Ne mora da ima motor, neku matoru bi, znači, guro bi je, ono, bukvalno.
Dobro, sad si mi odgovorio koji bi auto želeo da kupiš da praviš kao projekat. Da. Neki onaj 930. Dobro. Neki turbo. Valjda je 930 je, ja nisam sa tim modelima, to Darka da uvatiš, on će da ti ono za svaki auto zna tačno, ja nemam pojma, valjda je taj 930 ako nije turbo, to je valjda neka A serija ili tako nešto, a 930 je valjda samo turbo. E, taj samo turbo. Dobro, naučio sam nešto, ali nema šansa. Nije, sad možda sam ti slago, ali mislim da je tako, Savin je nešto skoro o tome pričao, ove nekim Porscheima, pa sam ja to kao pokupio znanje. Ovaj, ali da, na primjer, taj auto me pali jako, da, to bi volio da imam jednog dana. Pa dobro, znači, pored, ma, ne planiraš ništa da provjeraš od ovoga što ste nagomilali? Ne, da, to je samo možda... Samo skupljate? Pa to i sa točkovima što si rekao, farbosiram ko zna koliko setova, ovaj, nekako mi je, nemam pojma. Horderi, klasični. Klasični horderi, da. Da. Znači ono, jednog dana kad bude bilo, kad se u Srbiji bude snimala ona emisija, ona, kako se da, zove? Da, oni, da, nemam pojma, oni što idu, brate. Horder pickers, brate. Da, oni što mole, brate, dedu da proda, brate, a on neće, ali misli da će ga ipak spakovati jednog da, dana. Da, 40 godina stoji da, već. Da, vidim sebe na livadi negde, da, vidim sebe u toj emisiji. Znači ono, izraslo drvo kroz dvojko, će da prodaš. Da, ne. To sledeće godine ulazi u garažu. Da. Jebi ga, ono, ne znam šta je to. Ali, mene točkovi ozbiljno pale, točkovi su mi... Pa ja zato krenuo ovaj posao, prokleda sam. Ne znam, znaš, to mi je kao, ima neki dizajn i nešto, a opet je funkcionalno i toliko može da promeni auto. Znaš, ti uzmeš neki auto koji izgleda ozbiljno dobro i samo promeniš točak i ne bi ga se okrenuo za njim na ulici, da, znaš. Znaš, taj točak, to ostavlja toliki uticaj na kompletan automobil. Pa to ja kažem za E60-icu, kad je vidiš u klotu na 16-icama, po auto, brate. A onda vidiš E60, ne kažem moj, E60 na 20-21, malo samo spušten, da. Kraj. Da je u M paketu ili M optiku, to ti je ovo, na primjer, evo ti... Sad, na primjer, za Darkovu dvojku ili za Dariovog Relija, znaš. Ako ti pogledaš, to je fabrički auto. Što je fabrička, evo ti Darkova dvojka, to je fabrička dvojka. Apsolutno je sve fabrički, samo što je zakucana i ima dobar točak. Izgleda haos. Dobro, ima napred veće kočnice i to da se popuni taj točak, da to baš ne izgleda smešno. Ali, ali auto izgleda, znaš, me ga stavio pored bilo koje dvojke koje prolaziš svaki dan po gradu, znaš, bio u fazonu. Šta je bravo, bravo? Da, zato i nisam pristalica ovih fake točkova i to, ne zato što ja sad kao imam original BBS, pa šta vi stavljate fake, nego smislite ljudi nešto novo, brate. Pa vidi, ja sam kupio ove točkove od Rolls-Royce-a, stavim na BMW, montirat ću kad tad, karbonske ove. 90% ljudi mi je reklo, vidi na šta liče. No. Pa prilično sam siguran da će bude ružno na auto. Ne mora da znači. Siguran. Ali moram da vidim. Da, pa dobro. Moram da vidim, da probam. Da. Vidi, ja mogu kažem, stavio sam točku od Rolls Royce na BMW-a. Ovo još neko kaže. Ne znam, meni je ono to... Ja volim te stvari, mene to ne, radi. Ne, meni je cool da probaš nešto ono, da probaš nešto novo, da probaš nešto, pa čak i ako je kretenski, ono, mislim... Apsolutno. To sam uradio i s Branikom. Pa ti si prvi rekao, kad si došao nešto do garaže, došao si, gledao si i rekao si, pa i nije toliko loše. Pa nije, mislim, uopšte nije loše, meni je ono... Znaš, sad to nije OM, da. Ali može se spada u neki OM plus, OM ili plus. Ne znam kako bi sad to... Ne, ali ja sam... to izgleda sasvim nije naš, nije pa vidi, ništa kojim... krezavo, sasvim to izgleda kao da je tu i trebalo da bude, ono, znaš, kao da je fabrika mogla da se odluči i za tako nešto. Ja kad sam krenuo da pravim to, svi koji mi znaju su mi rekli, brate, to nisi ti, šta radiš, brate, ti uvijek fabrika, šta je ovo sad? Dobro, uvijek možeš malo da iskočiš. Pobego, brate, sad ne bi stavio običan branik da mi platiš. Pa da, jebi ga, navikao si. Vidi, ispreskakali smo 300 miliona stvari. Jeste, ispreskakali smo i... Ali to je, ajde, Coba je pričao, Jugofan Club i Blind Man i ove sve. Ispreskakali smo 80%. Da. Ali aj, rekli smo nešto, snimamo skoro sat vremena, da ne dajemo ljude preterano. Ako nam se sviđa ovaj čovek da priča o 380 projekata koje trenutno imaju kao porodica,
udarite dole u komentarima, bar jedno, da kažemo, ono što ono kao, želimo 100 komentara i čovjek će opet doći. Da. 1000 šerova i on je opet tu. To. Brate, mnogo ti hvala što si bio ovde. Nema na čemu, hvala, brate, na pozivu. Što smo izbacali ovako. Da. Ljudi, jedite triker, like, share, subscribe. Evo sad sam ja u subotu, iako niste navikli, a mi se družimo, pa da li u sredu ili u subotu, sledeću, vidjet ćemo. Pozdrav, ćao!